Predstavnici Ražnja sa ponosom ističu da su skoro pa ekološka opština, da žive u zdravoj sredini bez i jedne divlje deponije i da ovde radoznali putnik može što šta da vidi i doživi. U poslednjih godinu dana mnoge novinarske ekipe su stigle ovde da bi zabeležile priču o neobičnoj ženskoj poljoprivredno-socijalnoj zadruzi, osnovanoj prošle godine, čije članice su od zaborava sačuvale lokalnu veštinu proizvodnje crepulji, glinenog posuđa koje se posebnom tehnikom proizvodi samo u obližnjem selu Rujište. Mi smo se trudili, sve ovo vreme radimo na tome da se ražinsko crepuljarstvo kao tehnika izrade zaštiti. I u stvari uvrstili smo je u nematerijalno kulturno nasleđe pod brojem 47. Eto, to je velika stvar. U selu Rujištu su ostala dva crepuljara. To su stariji ljudi koji ne mogu nešto sada aktivno da se bave proizvodnjom crepulja, samo tako za svoje potrebe i tako, ali nisu ostavili zanat mlađima. Jedan od njih je u stvari naučio ćerku kako se sve to radi i ta ćerka je u stvari jedan od osnivača naše zadruge i eto sa njom smo krenuli svu ovu priču, naša Danijela Petrović koja je u stvari zaslužna za svaku crepulju koja nama u stvari dođe u ruke. Zapravo, proizvodnja crepulja je toliko fizički zahtevna da su je u neka starija vremena radili isključivo muškarci. Međutim, članice ove neobične zadruge su pokazale da mogu da stanu rame uz rame sa svojim dedovima i očevima i očuvaju zanat koji su im oni u amanet ostavili. Sezonski posao od maja do septembra se kopa zemlja na crepuljarskom brdu i samo u tom periodu mi možemo da izrađujemo crepulje i da napravimo zalihe u stvari za celu godinu. To je posao koji zahteva prvo mnogo truda, a mnogo i snage. U džakovima se donosi zemlja, meša se 2:1, to se tačno zna kako se meša, sipa se u onu veliku rupu, mi to zovemo kanik, i onda kreće sva muka. Skida se obuća i zemlja se nogama sjedinjava i homogenizuje u stvari i meša. 20 puta ceo grumen zemlje treba da prođe kroz stopala da bi se homogenizovao, usitnio, izbacile sve neke čestice koje ne treba da budu tu i da bi se onako dobila jedna homogena masa od koja će u stvari da se radi crepulja posle. Da kažem, iz te gomile zemlje se odvaja parče po parče u veličini otprilike svake crepulje, stavlja na podlogu. Ta podloga naravno mora da bude posuta sitim peskom, da se ne zalepi zemlja za zemlju ili ne daj Bože za beton ili tako nešto. I onda na kolena i ručno. Ručno. Dame iz Ražanjke su svesne da od proizvodnje crepulje nije moguće napraviti veliki posao. Najpre zato što se radi sezonski, od proleća do jeseni, a potom zato što je to isključivo ručni rad, te količine proizvedenog posuđa nikada nisu velike. Upravo zbog toga su odlučile da kod Ministarstva za brigu o selu konkurišu za podsticaje, što bi im omogućilo dodatnu delatnost, a samim tim i zaradu. Za crepulje se tek od skoro čulo van Ražnja i bliže okoline, te ovaj ženski kolektiv koristi svaku priliku da reklamira svoje proizvode na sajmovima i drugim manifestacijama koje promovišu tradicionalne proizvode. Ipak, najbolje je reklama kada iz crepulje izađe neki od lokalnih delikatesa iz čuvenog opusa prste da poližeš. Stoga su Ražanjke napravile dogovor sa jednim lokalnim poljoprivrednim gazdinstvom, čuvenom po etno kuhinji, da razmene veštine. Za drugarke njima crepulje, a oni njima popove sa arme, pitu razvlakušu i druge džakonije.